Da me isprozivao Lux 45, bole bi me kura, zašto je opet kurčina, jedna debela. Koji Lux, bre? Koji Jođir, te bra? Pa Jođir je visine Luxovog kurca. I razumeš, to je sve vam je jasno. Ja ne moram vama da pričam šta se tu dešava, šta se tu zbiva. Logično je, buraz. Logično, ako je ovaj visine njegovog kurca, a ovome je kurac visine njegove glave, šta vam to govori? Ne moramo ništa da pričamo. Ovaj dečko ima, buraz, ono, gnezdo rakuna na glavi, kao on nešto, buraz, bre, alo, bre, sine, bre. Znači, ja mislim da cela YouTube scena se isprdi i isere, ne bi mogli tvoje čestice da izbace iz svoje bulje, koliko si svima ušao duboko u bulje. Druže, bre, saberi se, tvoj sadržaj je, ližem kurac i bulju ovome, ližem kurac i bulju ovome, ližem kurac i bulju ovome, ajde da oližem svoj trojici bulju isto vreme, možda bude bolji kontent, tebra. What the fuck? A Jođir? Šta je Jođir meni rekao prvi put kad me video u teretani, buraz, u Mega Gymu? Brate, šta god za kontent treba, tu sam, zovi, ovo, ono, ako treba ti ližem rč, dobro, nije baš rekao da ako treba mi ližem rč, ali to je bukvalno rekao ti, brate, tu sam sad u BG, ako treba nešto za kontent, zovi, buraz. Kada budem pravio baštu baštinskih patuljaka, ja te zovem. Kada mi bude trebala krtica da mi kopa po dvorištu, ja te zovem. Kada mi bude trebao, brate, ono, patuljak za novu godinu, kako sam ja Deda Mraz, da ti budeš moj patuljak, ja te zovem, buraz, do tad. Samo se opusti, špricu ljabu i vozi. I vidi ako ima neki steroid za rast, jer burazeru drugačije ti nema spasa. Evo mi da nastavimo tebra sa kontentom, da gledamo dalje. Znači da stavim Jođira vamo na kuću, brate, u dizajn za dvorište, jel? Tako je, umjesto lavova stavljamo 2 Jođira, brate, na kapiju i to je to. Znači, ako mi bude trebao, brate, Jođir za kapiju, ja te zovem da te stavim i to je to. A te mafije, te priče, te Lux, te Jođir, njegov ćale kamataš ozbiljan, Lux, brate, je sa ovim klanom, onim klanom. Nabijem, bre, ja njih obojicu, bre, na kurac, bre. Koji, bre, ko će, bre, ozbiljan da se, bre, bakće njima budalama, bre. Teraj to, bre, u pičku materiju. Nek idu da varaju ljude, bre, nek ostave nas, bre, pošte narod na miru, brate. Pa čekaj, šta? Hoćeš da kažeš da je čovjek normalan koji poklanja muški i ženski auto? Bože, sačuvaj. Jeste znali, dragi moji, da bazen ima ženski i muški? Muški je sa vodom, ženski je sa mlekom za telo. Ono, what the fuck, brat? Kako je to budala, brat? Au, brate moj, znači ovo nema nigde. Pušti mi adresu, druž. Koje su to fore, brate? Evo, ajmo gledamo ti.